I evo nas sada kod Pepa Štand parfumerije, ovde ćete naći zaista puno toga interesantnog i povoljnog, recimo evo nekih lakova za nokte koji su trenutno trendi, dakle Golden Rose koji staju 255 dinara, recimo to je ono što ja znam, a Jovana će nam nešto više reći o svemu tome što možete da nađete ovde i o povoljnim cenama. Zdravo Jovana. Ćao, kod nas možete naći znači sve što je potrebno za jednu ženu da bude lepa i sređena od jutra do mraka. U ponudi imamo razne vrste lakova, zatim sjajeve, olovke za oči, usta, karmine i to sve po veoma povoljnim cenama. Lakovi nam se kreću od 130 do 200 dinara, a kozmetika od 238 do 1095 dinara. I ono što je meni jako interesantno i što ja ovde koristim, to su ovi parfemi na točenje, recimo bočica od 30 ml staje 654 dinara, a recimo ovo od 55 ml 1119 dinara i moram da kažem da su parfemi zaista fenomenalni za razliku od nekih navodnih originala koji koštaju po 6 do 7000 za 50 ml. Ovi se osjećaju zaista dugo i ne izvetre nakon 2 sata, to je moje lično iskustvo. Ja konkretno moram da kažem da ovde koristim Invictus, ove For Women, da koristim Invictus, a i Blue Chanel od Chanela je fenomenalan. Šta ovde sve imate od parfema i šta se najviše kupuje? Pa sada za leto uglavnom traže neke osvežavajuće citrusne note, od ženskih to je Light Blue ili Barberry, mada nema pravila, to sve zavisi od ukuse ko šta voli. Od muških parfema idu malo jače, ali muškarci vole da im se oseti miris. Ali opet, ni tu nema pravila, znači od prodaje sve zavisi ko šta voli i kakav im je ukus. Definitivno imate tri bočice. Ova bočica od 16 ml staje 379 dinara, naravno sa parfemom sada je prazna. Ova 30 ml, kao što vidite, staje 654 dinara, a ova od 55 ml 1119 dinara, a vrlo često imaju i akcije, pa recimo dve bočice od 30 ml možete kupiti za 999 dinara. Eto, dođite recimo sa devojkom ovde i jednostavno kupite njoj parfem i sebi parfem za 1000 dinara i zaista parfemi su kvalitetni. Samo da kažemo još, gde nabavljate parfeme? Parfeme nabavljamo iz Francuske, znači uvoze se u Francuskoj, to su koncentracije tih nekih francuskih parfema i kao što i sam znaš, jako su postojani. Eto, savjetujemo vam, dolazi leto, ukoliko želite lepo da mirišete, dođite ovde do Plaze, do Štand parfumerije Pepa i jednostavno kupite sebi parfeme, bit ćete više nego zadovoljni, a imate i sve ostalo.